Nakon sinoćne projekcije domaćeg filma Indigo Kristal u prepunoj sali Lazarevačkog centra za kulturu, glumci su se poklonili prezadovoljnoj publici, a svoje utiske novinarima je preneo glumac Miodrag Radonjić. Drago mi je što čujem tako pozitivne reakcije. Mislim da su ljudi u ovih nekoliko dana jako dobro razumeli film na dobar način, i su, pošto je postojalo malo predrasuda naravno, ali ovaj film je izuzetno i poučan i važan. Tako da pozivam publiku da ga pogleda i iz Lazarevca i okoline, naravno, ne samo najmlađi, nego mislim da ovaj film je značajan i za starije, i za neku moju generaciju, i za još starije od mene, kao i za roditelje ovih klinaca koji su večeras došli da se slikaju. Glumim lika koji se zove Vuk, koji je povratnik iz zatvora, odnosno neko ko je proveo 8 godina u zatvoru, a dosta je mlad, otišao tamo i dosta na neki način mlad ipak izlazi, ali ipak je propustio neke svoje 20. godine i pokušava da se asimiluje u društvu, izlazi praktično promenjen i želja nekog normalnog života i ima potrebu za time da sredi sobstveni život i tako dalje, ali se u tih 4 dana koliko traje film dešava svašta nešto na što on i ne može da utiče, pa donosi neke odluke, posledice po njega, što negativne, što pozitivne, tako da publika će to videti u filmu. Ovaj film su izgurali onako zajednički, da kažem, na mišiće, ali su svi zaista dali jedan veliki doprinos, tako da nije mi žao prosto zato što mislim da smo napravili kvalitetan film, neki koji čak mislim da će i ostati onako jedan ozbiljan trag. Ovo je neka vrsta svedočanstva jednog vremena u kom živimo, i mislim da je vredelo i da će trajati.